Mi u COVID ambulanti smo povećali broj operativnih ekipa kako je počeo da raste broj i za sada sa ovih 6 ekipa koje rade u COVID ambulanti mi držimo odgovarajuću frekvenciju i to je dobro. Ukoliko se broj bude povećavao i dalje, mi smo uvek spremni, mi smo fleksibilni i angažovat ćemo nove kapacitete. Ako bude u nekom trenutku potrebno, opet ćemo se vratiti u pazarsku ambulantu koja nam omogućava angažovanje većeg broja medicinskih ekipa. 6 ekipa je na bazenu, radi na vakcinaciji, 6 ekipa radi u COVID ambulanti, svi ostali su u svojim ambulantama na zbrinjavanju non-COVID pacijenata. Priča se u nekoj bližoj budućnosti, možda će se to i realizovati, da se i vakcinacija organizuje na terenu. To će biti još jedan naš prioritet.